Od kada je u Kosovskoj Mitrovici nastavio da radi, Prištinski univerzitet je uspeo da se održi i da stvori kvalitetne uslove za nastavu. Kao nekada u Prištini, sada u Kosovskoj Mitrovici studiraju mladi iz svih krajeva zemlje i regiona. Na Fakultetu tehničkih nauka studenti imaju sve potrebne uslove, pa čak i svoj TV studio. Ja s ponosom mogu da kažem da sam ja student ovog fakulteta i student sam arhitekture na master akademskim studijama. Završio sam osnovne studije isto na ovom fakultetu i ujedno sam i predsednik studijskog parlamenta na ovom fakultetu i potpredsednik univerziteta u Kosovskoj Mitrovici. I mogu slobodno da kažem da ovaj fakultet pruža razne mogućnosti i privilegije. I poželeo bih svim mladim ljudima da dođu i upišu ovde, jer ovaj fakultet pruža takve mogućnosti, počeši od profesora, od dekanata, da jednostavno poželeo bih svakom da dođe ovde kod nas. Na ideju da upišem fakultet ovde sam došao, pošto sam ja iz centralne Srbije, tačno iz Kragujevca. Pošto su moji u porodici i u familiji bavi se građevinarstvom, tako sam hteo da idem jedan korak napred, da se nadogradim u znanju i da upišem ovde fakultet. Vučem korene sa ovih prostora, tačnije iz Leposavića i iz Peći. I u slobodno vreme sam dolazio ovde i nekako ovo mesto mi je privuklo i osetio sam da je to taj trenutak da dođem ovde, da napravim neku priču, da nadogradim znanje. I ta neka nostalgija me je vukla ovde da upišem i zadovoljan sam, nisam pogrešio. Student tog fakulteta je i Bora Radovanović, koji je umesto Beograda i Berlina odabrao Kosovsku Mitrovicu. Zahvaljujući drugu Nikoli Dediću iz Kragujevca, Bora je prvi put upoznao Kosovo i Metohiju i odmah se zaljubio. Po majci on je iz Namibije, ali su preci njegovog oca sa Kosova i Metohije i na to je posebno ponosan. Zdravo, ja sam Bora Radovanović. Mogu da kažem, ja sam došao ovde na predlog mog prijatelja, Nikola Dedića. Razmišljao sam posle završetka srednje škole u Beogradu, građanske tehničke, Branko Žeželj. Razmišljao sam gde ću da upišem fakultet, gde ću da nastavim svoje studiranje. Javio mi se prijatelj i rekao da dođem u Mitrovici, da vidim, da doživim nešto novo, neku novu atmosferu, neko novo druženje, da vidim kako je to. I ja sam rekao, što da ne? Upisao sam građevinu ovde u Tehnički fakultet Kosovskoj Mitrovici. Prvi plan mi je bio u Beogradu da upišem, jer sam iz Beograda. Upao sam u Beogradu, u prvom krugu, ali kad sam došao u Mitrovicu da vidim, vidio sam kakva atmosfera, kakvi su ljudi, odmah me privuklo. Odmah, nisam mogao da verujem, jednostavno, kakvi su ljudi ovde. Došao sam ovde i mogu da kažem da se nisam pokajao. Da je divno, da je prelepo i svima bih rekao, dođite da vidite, da upoznate nešto novo, da vidite kako je, jer je stvarno sjajno. I ja sam rođen iz Namibije, majka mi je iz Namibije, otac iz Srbije i stvarno sam obišao skoro ceo svet. Imao sam prilike da upišem fakultet na mnogo raznih destinacijama, mnogo raznih fakulteta i univerziteta, ali kad bih mogao da biram, opet bih izabrao ovaj fakultet ovde u Mitrovici. Moj kolega Bora, on takođe isto vuče korene sa očeve strane, poreklom s Kosova, Radovanovići. I jednostavno poklopili smo se s tom pričom, imamo isto neko razmišljanje i jednostavno pronašli smo sebe ovde. I on je na taj moj poziv, i proveo sam kroz ceo fakultet i sve to, opredelio se da upiše ovde fakultet. Bliskost među ljudima, izraženo gostoprinstvo i zajedništvo koje se osjeća kod srpskog stanovništva na Kosovu i Metohiji čine da se mladi osjećaju dobro i prihvaćeno. Moji roditelji žive u Berlinu, majka tamo služi mandat, radi u ministarstvo. Oni su tamo, oni su prvo hteli da ja upišem fakultet u Nemačku, u Berlinu, jer pričam, govorim tri jezika, pričam engleski, srpski i nemački. Materni mi je engleski, srpski je malo teže da to malo pričam ovako kako pričam, ali trudim se. Podržali su me, kažu da je, jako su sretni što sam ovde, jer vide da učim i da ću da steknem neko znanje, jako su ponosni. Vide najpre da si srećan i zadovoljan? Yes, baš sam, vide to i uvek mi kažu kad dođem, kad se čujemo i kad se čuju sa Nikolim, sa prijateljem ovoj, vide da je okruženje jako lepo i da sam se poboljšao, kažu mi, sine, drugačiji si. Nekako si iznam srećniji. Radovanovići su dali poreklo sa Kosova, sa tatine strane, sa majkine strane, kao što sam rekao, iz Namibije, iz Afrike. I nekako kad sam došao ovde, vuklo mi je to nešto da ja znam da su moji nekad bili ovde. Jer ja do pre nego što sam došao nikad nisam znao šta se ovde dešava. Nisam znao šta je Mitrovica, gde je Mitrovica.
Znate, čujete u pesmama, čujete Kosovo Mitrovica, čujete Kosovo i pevamo i sve, ali nikad nisam znao ni šta je to, ni gde je to. Sad mi je drago, obišao sam skoro celo Kosovo, bio sam i u Prizren, i u Gračanicu. Jako je divno, jako je lepo. I svima, uvek kažem svojim prijateljima iz Beograda, pitaju me, pa Boro, što ne dolaziš? Ja 6 meseci nisam bio kući. Ja sam 6 meseci u Kosovskoj Mitrovici. I oni mi kažu, prijatelji, dođi kući. Neću. Mnogo mi je lepo ovde. Predivno je. Prijatelji, znate, oko fakulteta profesori su jako ljubazni. Fakultet nam daje nekako mogućnost, oni nas guraju, da mi postavimo bolje ljudi, mogućnosti. Mi putujemo svetom. Fakultet, evo sad smo se vratili sa puta iz Banja Luci, smo bili na summit mladih, međunarodnih summit. Skoro 2000 ljudi, to je prelepo. To je prelepo, jedno divno iskustvo. Kako tvoji roditelji posmatraju to što ti studiraš ovde i živiš na terenu koji nije baš bezbedan, stalno dolaze neke vesti odavde, da li su te oni podržali da budeš ovde? Kakva je njihova reakcija? Pa reakcija, kažem prvo, očeva reakcija je bila, srećan je bio. Jer je bio je, rekao je, samo se pazim, ali što ja kažem ljudima i svojim prijateljima, ovde je jako bezbedno. I to što, znaš, dešava se svašta, ali mi smo ovde bezbedni, jer se svi držimo zajedno. Svi smo ovde, ljudi su jako dožljubili i jako je... Gostoprimivi su. Tako je. Imamo to neko okruženje i taj ambijent, sve nam je dostupno ovde. Mitrovica je studentski grad. I jednostavno, pre nego što je on dolazi, ja sam mu pričao kakva je Mitrovica, kakve mogućnosti pruža, šta ga očekuje ovde. I on na osnovu toga, tu je sad gde jeste. Ljudi u Namibiji i ljudi iz Srbije imaju nešto zajedničko što smo topli. Ljubazni smo narod. I jedni i drugi. I kad dođem u Srbiju, uvek pričam svojim prijateljima kako je meni u Namibiji. Kad dođem u Namibiju, pričam mojim prijateljima tamo kako je meni u Srbiji. I mogu da kažem da sam jako ponosan što sam ovde i što sam iz Namibije i što sam iz Srbije. Među studentima izdvaja se Darija Mašković, koja je uspešan student dva fakulteta u Kosovskoj Mitrovici i Beogradu. Trenutno sam u studiju FTN, gde sam druga godina arhitekture. U Beogradu sam upisala svetsku književnost godinu dana pre toga. Većina dođe sa nekom predrasudom da ovde ne postoji toliki izazov koliki postoji u Beogradu, u Novom Sadu, bilo kom drugom našem studentskom gradu i da čak ne postoji ta neka vrsta tog takmičarskog duha, želje za usavršavanjem i tako dalje, ali dešava se suprotno. Kada se dese neprijatne situacije, kako ste vi tada organizovani? Verovatno postoji strah? Pa postoji, ali mi se uglavnom držimo svi jedni drugih. I zajedno nekako to prevazilazimo na najbolji mogući način. Jer kad smo složni, tad je nekako lakše i bolje da se prevaziđu te neprijatne situacije. Ovde generalno na cijelom Kosovu imamo dosta tih nekih stvari, dešavanja, neplanirana, ali mi smo fokusirani na fakultet i generalno došli smo ovde da s jednim ciljem, a to je da naučimo, da se izgradimo kao ljudi, normalni, pametni, zdravi i da ponosno izađemo s ovog fakulteta sa diplomom našeg univerziteta. Da li si prisustvovao nekad da se desila neka situacija gde je bilo nestabilno, nesigurno? Kako si se osjećao? Dešavalo se više puta, ali kao što je rekao prijatelj Nikola Dedić, svaki put smo zajedno i sa profesorima i profesori pričaju s nama i uvek se držimo zajedno i nikad nisam osetio neku tenziju. I kad se dešavaju da bacaju šok bombe i neko da upada rosa, kako već kažu, nisam nikad osetio neki strah. Nikad. Jer pričaju profesor s nama i dekana dođe, svi smo tu i neko sam opušten. I baš prijetno, nikad, prijetno sam iznenađen što nikad se nisam osetio neki strah. Nema panike? Nema nikakve panike, nikad. Slobodno vreme provode u svom kutku za razonodu u okviru studentskog centra. Tu je i teretana za relaksaciju, igraju bilijar, šah. Okupljaju se u kafiću koji su sami dizajnirali. Kako izgledaju vaša druženja kada ste slobodni? Slobodno vreme, pa znate, studiramo. U slobodno vreme najviše učimo, pomažemo se jednim drugima, ali tu imamo razne aktivnosti. Šetamo se putom, jer Kosovo je jako prirodno mesto, jako lepo prirodno imamo. Putujemo, obilazimo manastire, crkve, pa strašno. Družimo se, ima ovde i izlazak, ima sve. Sve što ima u Beogradu kod mene, ima i ovde.
stičete nova znanja, govorite više jezika, otvoreno su vam velike mogućnosti, ali šta je u perspektivi za vas? Planovi su nam, pošto sam ja već pri kraju i studija i sve na masteru sam, planiram da usavršim znanje još. Sljedeće godine da upišem taj doktorat na doktorskim studijama i sa mojim mlađim kolegom planiramo neki, mogu slobodno tako da kažem, biznis, jer mi non stop se dopunjavamo, pomažemo jedni drugima, imamo taj krug ljudi gde smo svi mladi, perspektivni, imamo razne ideje i jednostavno želimo da se držimo jedni drugih i da širimo tu neku zdravu priču. I to znanje neko da proširimo, jer plan je, što sam pričao sa kolegom, sa Nikolom, da jednog dana bit ćemo ovde da radimo i da živimo ovde. To nema priče, znači znamo da ćemo ovde da budemo, ali želimo da odemo za Afriku, da naše znanje prenesemo drugima, da znanje iz Srbije, znanje iz ovog fakulteta, da mi srećno i ponosno nosimo diplomu u fakultet ove naše. Mi ponosno kažemo da smo iz Kosovske Mitrovice, smo ovde završili fakultet, prezentujemo fakultet na najbolji mogući način ljudima iz Srbije. Jer ljudi u Srbiji imaju razne predrasude vezano za Kosovsku Mitrovicu i vezano za ovaj ambijent. Mitrovica je prošla kroz razne periode. I ljudi ovde su opstali tako što se držali jedni i drugih. I generalno mi studenti držimo se zajedno svi. I mi smo pre svega prijatelji, pa posle sve ostalo. I kad god su ti neki skupovi, te neke organizacije, uvek smo složni i držimo se jedni drugih. Takođe mi u sklopu studentske te organizacije organizujemo i sa te strane i naučnog i zabavnog karaktera, humanitarne akcije organizujemo. Svake godine ovde na prostoru Kosova i Metohije organizujemo veliku akciju prikupljanja poklona deci sa Kosova i Metohije. To je jedna velika, velika priča i studenti iz drugih gradova iz Srbije, iz regiona su uključili u to. Mi smo najbolje ideje i najbolje projekte upravo imali kada smo se najlepše družili, kada smo bili svi zajedno i kada smo prosto dopunjavali jedni druge. Učimo da budemo zajedno, iako smo došli sa različitih mesta i to neko zajedništvo se drži. Ja sam takvo zajedništvo imala i imam ga i u Beogradu. I tu imam prijatelje, volim, što mogu da kažem da čak imam prijatelja u svakom gradu u Srbiji gde odem. Ali prosto ovde i dalje vlada neki stari zakon tog starog viteškog kova. Profesori i saradnici čine sve da obezbede potrebne uslove za rad, pa tako sarađuju sa mnogim evropskim univerzitetima. Iako rade u nestabilnim okolnostima, postižu izuzetne rezultate. Generalno, ovde u Kosovskoj Mitrovici imamo ljude sa svih strana. Iz Crne Gore, iz Bosne i Slovenije, iz svih krajeva. Imamo preko 13.000 studenta, jer Mitrovica je studentski grad. Na našem fakultetu imamo takve mogućnosti da se naši studenti razvijaju kroz razne te nauke, te programe studentske. Mi takođe isto i radimo razmenu studenta sa ostalim fakultetima širom Evrope. I generalno naši studenti kada odu tamo nas predstavljaju u najboljem svetlu. Politehnički univerzitet u Lublinu, to je u Poljskoj. Zatim imamo Obuda univerzitet u Mađarskoj, univerzitet u Ljubljani u Sloveniji, univerzitet Zapadna Atika u Grčkoj i tako dalje su samo neki od univerziteta sa kojima zaista sarađujemo, mogu sad već slobodno da kažem, i dugi niz godina. Dakle, naši studenti su veoma radi da učestvuju u tim programima saradnje i mi na fakultetu i na univerzitetu pružamo izuzetnu podršku kada su u pitanju sve one dileme, problemi praktični, kao što je i smeštaj i putovanje, kada je u pitanju odlazak na mobilnost, a nakon toga dakle, se bavimo i onim administrativnim pitanjima koja su upravo vezana za priznavanje svih onih rezultata koji su oni tamo i ostvarili. Dakle, planovi jesu da se proširi mreža naše saradnje sa nekim novim univerzitetima, odnosno da se poveća broj projekata kada su u pitanju saradnje sa univerzitetima sa kojima već sarađujemo određeno vreme i to se stalno dešava. Iz godine u godinu se umnožavaju projekti, širi se naša mreža, samim tim i naši studenti dobijaju još veće mogućnosti da u okviru međunarodnih projekata učestvuju u razmeni, da imaju prilike da se obrazuju, dakle da jedan deo svog
obrazovanja odrade na nekom univerzitetu u zemljama iz zemalja Evropske unije. Radite na veoma visokom nivou u uslovima kakve jesu na Kosovu i Metohiji. Tako je, i time možemo i da se pohvalimo. Dakle, naš univerzitet zaista može da se pohvali brojem projekata koje ima aktivnih, a svakako da mi radimo konstantno i na povećanju projekata koje želimo da realizujemo. Kako uspevate u ovakvom ambijentu kada je neizvesnost prisutna i kada je neizvesnost i deo vaših života? Pa na to ću vam odgovoriti jednim, da kažem, životnim ili filozofskim stilom. Duh je ono što pokreće čoveka. Dakle, ono što čovek nosi iznutra, a mi to imamo, mislim, s obzirom na sve ove okolnosti, veoma izraženo u odnosu na možda ljude koji žive u nekim normalnim okolnostima, to je ono što nas pokreće. Dakle, mi ne želimo da ostanemo tu gde jesmo i da se pomirimo sa sudbinom, prosto želimo da idemo napred. To je odgovor. Diplomirani sam master profesor jezika i književnosti i dalje sam student zapravo. Student sam doktorskih studija, na trećoj godini sam. Sada tek kreću onako teže stvari kada je potrebno opredeliti se, odnosno još više se usredsrediti na neku užu struku. Naravno, moja uža naučna oblast jesu filološke nauke, tačnije stara srpska književnost, ka kojoj težim, i očekujem da će moja doktorska disertacija biti u vezi sa tom temom. Rad sa studentima je veoma lep, neko će možda reći težak, međutim, sve ono što radite iz ljubavi i sa ljubavlju nije teško. Trudim se da studentima prenesem ono što su i moji profesori meni preneli i naravno da je bitna i sama tematika i sama struka, ali mislim da je možda i najvažnije da studentima prenesemo ono što je često van nastavno, odnosno to životno iskustvo koje nosimo sa sobom. Pored književnosti, koja je moja velika ljubav, naravno, čim sam se opredelila za to, to je naravno i pisanje poezije kojom se bavim u slobodno vreme. Njega je sada sve manje i manje, ali studenti uvek mogu uzeti učešća u tom stvaralačkom, u toj stvaralačkoj delatnosti. Oni mogu da svoj stvaralački potencijal iskažu u Dr. Filstudu, koji je zvanični časopis našeg fakulteta, ujedno jedini na čitavom Prištinskom univerzitetu. Međutim, on nije namenjen samo za studente sa Prištinskog univerziteta. Svoje radove mogu slati i studenti sa čitave teritorije Srbije, ali ne samo iz Srbije, nego i svih okolnih zemalja, tako da on polako dobija i međunarodni karakter. Ja ovde kad sam došao, ja sam pronašao sebe. Ovdje se osjećam svoj na svome. I mogu da prezentujem ovaj fakultet na najbolji mogući način. Počeši od profesora, od dekanata, celog rukovodstva na mom fakultetu, a tako i na ostalim fakultetima. Generalno, Prištinski univerzitet je jedan od najstarijih u Srbiji. I s tim mogu ponosno da kažem da ljudi treba da dođu ovdje da studiraju, treba da osete čar to Kosova i Metohije, jer ovaj grad je dosta toga pretrpeo kroz razne periode i imamo velike mogućnosti da napredujemo i razvijamo se kao mladi perspektivni ljudi. Ovde su i studentski domovi, postoje studentski smeštaj, menza. Tako je. Imamo studentsku menzu gde naši studenti tu se hrane i mogu slobodno da kažem da naš studentski centar je jedan od najboljih u Srbiji. Da li si ti probao neki kosovski specijalitet i šta ti se najviše dopada? Šta mi se najviše dopada? Pa sve što ima ovde ima i da kažem kod nas u Beogradu. Ali nekako je, mogu da kažem da je hrana mnogo ukusnija, jer kao da sa ljubljim napravljen. I što kaže Nikola, menza naša je jedna od najbolja menza, jer meni prvi put da ja doživljam ovaj studentski život, dom, menza, pa sve to, to je meni studiranje. Jer ja sam bio u Beogradu, ja sam išao kući, pa na fakultet, pa kući. Ovo je nešto novo. Ovo je meni prelepo. Studentski život u domu, to je sjajno, to je nešto nikad nisam doživio. Najlepši period, najlepši period, najlepši dok smo mladi. Svi su mi rekli da prvih mjesec dana fakultet je kao si na ekskurziji. Evo, druga godina ja sam dalje na ekskurziji. Či sjajno je, mislim. Organizujemo leti dok je lepo vreme, imamo ovde tu jako lepa ploča, kako mi zovemo, koncerti, žurke i
uvek ima nešto, nešto se dešava. Uvek je zanimljivo. I što kažem svojim primiteljima u Beogradu, dođite da vidite kako je ovde. I da me ne pitate više zašto ne dolazim kući. Mlada i talentovana Tarija Hodža iz Kosovske Mitrovice voli glumu, pisanje, a sanja da postane neurohirurg. Sama moja knjiga koju trenutno pišem je napravljena da predstavi težak život određenih devojaka koje se bave muzičkom industrijom, koje odrastaju u nestabilnim porodicama i sličnih problema koje proživljavaju. Nisam ranije ni mislila da ću ja da krenem zapravo da pišem neku novelu ili nešto slično. Međutim, dobila sam inspiraciju na osnovu mnogih zvezda koje loše prolaze u muzičkoj industriji. Zato što mnoge devojčice, njima to deluje kao mnogo idealno. One se trude da upadnu, idu na mnoge audicije, a želela bih da se probudi neka svest kod samih ljudi koji takođe gledaju reality emisije i slične stvari, da se probudi svest da to nije tako idealno kao što se njima čini. Moj glavni cilj jeste da budem neurohirurg, iako to zahteva mnogo truda, mnogo rada. Mislim, i sam posao je veoma rizičan zato što od mene zavisi život određenog pacijenta. Ja sebe vidim u tome i ja mislim da bi se snašla, u tom poslu i vidim ga kao idealan. Zašto baš neurohirurgija i zašto sam rekla da ne želim da se oslanjam na umetnost? Zato što ja smatram da jako većina ljudi misli da mi uglavnom tražimo sreću u životu. Ja mislim da se ljudi više oslanjaju na osjećaj sigurnosti. Samim tim ja želim da imam neki osjećaj sigurnosti i mislim da je neurohirurgija ono što bi mi to pružilo. Trudi se da se ne obazire na okolnosti koje je okružuju. Kad pominješ reč sigurnost, ovde u ovom terenu gde živiš ti i tvoji prijatelji nisu uvek idealne okolnosti. Kako sve to utiče na vas mlade koji želite da stvarate, imate svoj put i svoje ciljeve u životu? Pa, lično za mene, ja ne vidim to kao veliku prepreku. Tačnije, vidim ga kao prepreku, ali koju bih ja mogla da pređem. Odnosno, ova situacija naravno ne utiče pozitivno na mene ni na koji način, niti na bilo koga drugog i radije bih da ne bude ni ovakva politička situacija, ni ovakva ekonomska situacija iz prostog razloga što mnogi ljudi zbog ovoga dobijaju otkaze, moraju da se sele, moraju da menjaju poslove i sve to. Međutim, ja smatram da bi mi sami mogli svoju ličnost da poboljšamo, da porastemo kao ljudi, moramo da prođemo kroz određene prepreke i smatram da je prosto ova naša i da je to ovako trebalo da bude. Samo se nadam da ću ja i kao ostali mladi ljudi koji prolaze kroz sličnu situaciju u Mitrovici moći da pređu preko ovoga i mislim da prosto to je ono što moramo da pređemo i da pokušamo ipak da gledamo pozitivnu stranu iako ne deluje tako na prvi pogled. Uslovi u kojima mladi odrastaju i uče nisu ni malo laki. Ne traže za to nikakav izgovor, već se čvrsto nose sa svim obavezama i tako postaju odgovorni i zreli ljudi.